Dobar dan i dobrodošli na moj kanal. Za sve vas koji ste prvi put na mom kanalu, da vam se predstavim, ja sam Snežana Dukanac, autor koncepta Le Vie Sans Ride, odnosno život bez bora. U prethodnom videu sam obećala potrošene proizvode, ja sam taj video snimila i obrisala. Nesreće je u tome što sam ja neki od proizvoda, odnosno ambalaža, bacila, pa sam zamenila sa onima koje imam, jer to su neki od proizvoda koje ja apsolutno uvek imam u kući. I jedan proizvod koji sam potrošila, bacila ambalažu, misleći da je video snimljen, koji više ne želim da kupim. Za taj proizvod reći ću vam šta mislim, zašto meni ne odgovara i ostavit ću vam sliku. Pa da krenemo. Prvo, želela bih da krenem sa stvarima, odnosno sa preparatima za kosu. Kada sam snimila, u jednom od prethodnih videa, ja sam pokazala ovu masku za kosu. Zove se Hydra, italijanski proizvod je u pitanju. Ja sam kupila kod svoje frizerke u Beogradu, dakle može se nađe na vašem tržištu. Ja mislim da imam za još jedno korišćenje. Prelepo miriše, vidite. Sa ovom maskom sam ja prezadovoljna. E sada, ova maska je malo skuplja. Međutim, pošto je ovde, ja sam naravno naručila novu sa njihovog sajta u Italiji, međutim, dok to meni stigne, ja ne volim da ostanem tako bez, pogotovo sad kad sam izvukla pramenove, ne želim da ostajem bez maske, dobre maske za kosu. I pronašla sam proizvod koji u sebi sadrži apsolutno, Garnier je u pitanju, 98% je organska maska u pitanju. Garnier je sad počeo da koristi plastiku iz reciklaže, što je naravno jako važno za opstanak naše planete. Mogu vam reći, ja sam prvo kada sam je otvorila u prodavnici, jer imate one male, ovde uvek u supermarketima kad se kupuju maske imate one male kao uzorke da možete da otvorite da vidite. Prvo sam shvatila da je miris sa ovom maskom apsolutno, evo da okrenem da se vidi, da, miris sa ovom maskom apsolutno isti, a onda sam uporedila sastojke i mogu vam reći, ova maska je jeftinija, znači ekonomičnija, sastav je po mom mišljenju mnogo bolji od ove. Sad, jednom sam je samo probala da bi mogla vama da kažem svoje mišljenje. Za sad, ja mislim da potpuno istu stvar radi, tako da u svakom slučaju, ukoliko imate farbanu kosu, tanku kosu, ukoliko imate kosu koja danas se operete, sutra vam izgleda onako slepljena i bez volumena, ne prljava, ali bez volumena, ova maska je nešto što će vam zaista napraviti čudo. Eto, ozbiljno vam kažem, čudo na kosi. Sljedeći proizvod, kupljen je u DM-u, kao što sam rekla, svi proizvodi mogu da se nađu na Balkanu. Kupljena je u DM-u, neki limited edition je u pitanju, gel za tuširanje od jagode. Ne znam šta bi vam za ovaj proizvod rekla. Lepo peni, možete lepo da se istuširate, da se osjećate čisto kada ga koristite. Međutim, miris jagode ja volim, ali ovaj je toliko intenzivan da mi je na neki način malo mi je bio too much, ne znam da me razumete. E sad, proizvod za kosu ponovo. Ovo je H. Clay, profesora iz Srbije, koji znam sigurno da ima da se kupi na bazi gline su maske njegove. Stojiljković, da, izvinite, molim vas, u momentu mi je stao mozak. Znači, ovo je maska za kosu. Ovo je savršena maska ukoliko imate masnu kosu i onda utrljate, znači masku stavite u teme, znači namažete bukvalno kožu glave, držite neko vreme i onda posle operete. Ja kad ovu masku stavljam, od srca vam je preporučujem, ja kad ovu masku stavljam, obavezno stavljam na krajeve kose kokosovo ulje ili maslinovo ili ne znam, avokadovo, isto je jako dobro. I mogu vam reći da je ovo maska koja kad je stavim, sigurno dan, dva više mogu da izdržim da ne perem kosu. Znači ovo je nešto što isto preporučujem onako od srca. Sljedeći proizvod je francuski proizvod, francuski brend. Na našem tržištu je malo skuplji,
po mom mišljenju precenjeno skup, jer u Francuskoj je duplo jeftiniji. Ovo je ona prskalica za lice, promućkate, naprskate, za osvežavanje. Sad kad je zima, ovo je proizvod koji, kad osetite onako da vam je koža onako malo da se zateže. Mi sve što smo stariji, nama koža, pored toga što gubi elastičnost i kolagen, bez obzira da li imate, ja imam recimo masniji tip kože, ali tokom zime zna od parnog grejanja u kući onako malo da mi se osuši. I u takvim situacijama ja samo naprskam malo ovog proizvoda i kap dve dodam ulja semenki maline i meni to tako osveži kožu i bude onako lepša i nahranjena. I nešto što je, ovaj proizvod, ja sam ranije koristila isključivo i samo ružinu vodicu. Sad koristim kombinaciju, znači nekad ružinu vodicu, nekad ovaj proizvod, a nekad cvetnu vodicu od smilja. To su, cvetna vodica od smilja je savršena ukoliko imate masniji tip kože, ukoliko imate nečistoće, bubuljice i tako dalje. Međutim, miris je malo intenzivan i ne prija svima. Ja nemam problem, znači od malih nogu, ne zaboravite, ja sam po majici Dalmatinka, tako da su to mirisi na koje sam ja, smilje, lavanda i maslinovo ulje, ja sam na to navikla od malih nogu, tako da meni nije problem, ali je svakako ovaj proizvod koji vam od srca preporučujem. Proizvod, sljedeći proizvod, dva proizvoda od iste firme, jel, u kompletu ide, je od Garniera. Ovo je, ja sam onu koju sam istrošila bacila, ova je nova. Znači, ovo je proizvod bez kog ja, tečno za pranje lica. Ovo je proizvod bez kog ja ne ostajem u kući i uvek koristim u kombinaciji, možda trenutno koristim jednu penu za pranje od Alverde sa kojom sam prilično zadovoljna, ali u momentima kad želim onako temeljnije uveče da operem kožu, ja uvek koristim ovaj proizvod. I uz to ide krema koju sam ja letos povremeno koristila, dobila sam je u njihovom PR paketu, Garnierova za masnu i mešoviti tip kože. Sad, ova krema vam neće nahraniti kožu onako da imate onako osjećaj negovane kože, ali je jako dobra za period kada je onako leto i kada su velike vrućine i kada je masna koža sklona onako da se presijava i tako dalje. U tim momentima za ispod šminke, znači kao podloga, ova krema je savršena. U tom slučaju ja kad nju stavim, ja uveče koristim moju noćnu kremu koju ja pravim, koja meni lepo tokom noći nahrani kožu i na taj način sam našla balans, da mi se noću tokom leta koža hrani i da diše, a tokom dana, u slučaju da idem negdje da treba da se našminkam, ja stavim ovo. Ukoliko sam na plaži, vi znate da ja uvijek koristim ulje semenki maline i meni je to savršeno. Još jedan proizvod koji je za kosu, ovo sam potrošila, Wash & Go šampon, kupila sam ga u Crnoj Gori kad sam bila na moru. Ja mogu da vam kažem da sam bila vrlo skeptična kada je ovaj šampon u pitanju, međutim prodavačica mi je rekla probajte, nećete se pokajati. Ja sam probala i mogu vam reći, temeljno očisti kosu, znači kožu glave, znači lepo opere kosu. Kosa vam je posle toga onako mekana, lepa, naravno, mislim, ako ste farbani kao ja, morate da koristite masku ili regenerator nakon pranja kose, ali ovo je šampon koji je mene poprilično iznenadio u pozitivnom smislu. Nije šampon kojim bi ja koristila non stop i uvek, ali je šampon recimo za one periode kad idete na more, kad idete na skijanje, kad idete tako negdje gde nećete da nosite puno preparata sa sobom i nećete da nosite neke full size, jel, proizvode. Ovaj šampon sam videla da imaju onim malim pakovanjima za putovanje, tako da ovo je nešto što vam onako od srca preporučujem. Ide sad još jedan proizvod, ovo sam vam pričala, ovo sam kupila u DM-u u Hrvatskoj, nova perilica, što ja volim da kažem, za lice, iz, znači, kolekcija Alverte, prirodna kozmetika, nemačka, prodaje se u DM-u, znači može se naći kod nas na Balkanu. Ovo je nova, ja sam je prvi put probala, ja sam koristila onu zelenu pre toga, oduševljena sam proizvodom, sad ću vam reći, naravno, sve to što se koristi, to zavisi kako kome prija i od tipa kože i od ono što vi očekujete od preparata da uradi vašem licu.
Ja sam ovo kupila kad sam bila kod mojih matički u Dalmaciji. Obe su kupile, znači to su dve sestre, i Mara i Lela. Mara isto oduševljena kao i ja. Lela je, koja ima inače isti tip kože kao ja, Lela nije mogla da koristi, ovaj proizvod je izazivao svrab. Meni je savršen, u svakom slučaju ću vam preporučiti da probate. On je na bazi kamilice, onako, pa da, miris je onako lep, lagan, svež, onako malo na kamilicu, malo na limun. Proizvod za, u svakom slučaju za preporuku. E sad idemo, ovo je mleko za telo. Mleko za telo miksa, organska je u pitanju. Ja sam ovo kupila kad smo bili jednom prilikom u Parizu, ja sam zaboravila svoj body butter koji ja inače koristim. E sad, što se tiče ovog proizvoda, miksa je inače jako popularna kozmetička kuća u Francuskoj. Francuskinje ga jako, znači sve preparate iz ove linije baš vole i cene ovu kozmetičku kuću. Međutim, ovaj proizvod, ja ne mogu da vam kažem ništa ružno o njemu, znači meni jeste prijelo se. Međutim, ukoliko vi nemate odnegovanu kožu na telu, ovo vam neće uraditi nešto mnogo. Ovo je za onaj period leta kad vi hoćete da imate nešto na koži da vas ono ne zateže, i za onaj period kad nećete na garderobu, ako nosite kratak šorci nešto, pa nećete da vam se lepi noga za nogu i tako dalje, e, u tom slučaju ovaj proizvod savršen. Ali da će vam napraviti sad neku bitnu razliku u negovanju, ja to nisam primetila. Znači, ja kožu tela strašno, baš vodim računa O koži tela i negujem je godinama i pravim redovno i peeling i apsolutno sve, i moja koža je jako odnegovana i uhranjena i sve ono što može se kaže za kožu, tako da ovaj proizvod meni ne mogu da kažem da nije odgovarao, ali ako ga koristite konstantno, posle izvesnog vremena se vidi razlika, kako, od perioda kad baš negujem kožu sa preparatima koje sam ja izabrala za sebe, tu sam videla razliku. Dakle, da li ću kupiti ponovo? Pa u nekoj nuždi, ako opet odim recimo do Pariza pa zaboravim, jer ja ne volim da preskačem nego tela, možda bi kupila, ali da baš ciljano idem da kupim ovaj proizvod, i ne baš. E sad imamo proizvode ovako. Ovo sam ja isto dobila na poklon od jedne drugarice, u pitanju je Alverte kozmetika, znači nemačka kozmetika, i ovo je za predel, vidite, ima unutra ovaj, vidite kako izgleda, u tečnom je stanju, to je navodno tečni hialuron koji se stavlja na predel oko očiju, okej. Ja sam gledala neke, mislim, pričaju da je, ne znam nija kakav proizvod, na mene nije ostavio ne znam kakav utisak, ali ne mogu da vam kažem da je loš. E sada, dva proizvoda od Yves Rocher. S ovim sam apsolutno oduševljena. U pitanju je, evo, skroz je potrošen, u pitanju je Labelo, ja to sve zovem Labelo, znači ona mazalica, grožđena maska, kako se zove, za usne. Ja sam ovo dobila u jednom paketu, i ovo isto za predeo oko očiju. Ja sam ovo dobila u jednom njihovom VIP paketu pre leta, za moj rođendan, i mogu vam reći, ovo ću definitivno kupovati ponovo, pristojne su cene. Ovo nisam oduševljena, ovo je gel koji kao navodno treba da predeo ispod oči, ukoliko imate tamne kolutove, reguliše. Ja nisam videla apsolutno nikakvu razliku. Još jedan njihov proizvod koji je isto bio u VIP paketu, to je peeling za lice. Ovo je za jedan blagi peeling, znači ako imate suvu kožu, ovo ja mislim da bi mnogo bolje išlo nego za masnu kožu kao što imam ja, odnosno mešoviti tip kože. Ili, da vam kažem, tu je možda još razlog što ja nisam toliko oduševljena sa ovim peelingom, je zato što sam ja navikla za malo grublje peeling, jer moja koža to može da podnese. Ukoliko imate osetljivu kožu ili suvu kožu, ovo će vam biti sasvim dovoljno. I imam još jedan proizvod, kupljen je kod nas u Liliju. To je kozmetika, isto organska kozmetika. Koristi se ovo je za predeo oko očiju.
ovo je bilo sasvim korektno, mogu da vam, sasvim korektno, za ovo da imate preporuke. I sad na kraju imam onaj proizvod koji ću vam ostaviti ovde sliku. Kupila sam, pošto nisam bila zadovoljna sa miksom, a ponela sam to u Beograd sa sobom, pred more sam htela da malo nahranim kožu bolje, ali ja kad sam u Beogradu moram da vam kažem da ne kupujem sve ono što kad pravim kozmetiku, ne kupujem sirovine koje su mi potrebne za pravljanje kozmetike tamo. A nisam ponela dovoljno iz Francuske, tako da sam ostala bez body butter, znači po drugi put, prvo proletos u Parizu, pa posle u Beogradu. I htela sam nešto što je onako malo intenzivnije nego je kožu. Ja sam otišla u Lili, prodavačica mi je preporučila, pošto sam ja tražila isključivo organsku kozmetiku, Nivea je izbacila liniju proizvoda organskog sastava. I ja sam se na prvu loptu oduševila i kupila sam taj, kad sam videla da je avokado, ulje od avokado meni jako prija, ja sam imala prilike više puta da koristim ulje od avokada i probala sam razne proizvode koji su na bazi tog ulja i mogu vam reći da sam bila prilično zadovoljna. Ja sam kupila prvo ovo mleko za telo, se u Francuskoj prodaje za 4,90 €. U Srbiji je, ja mislim, bilo negde oko 1000 dinara. Ne mogu sad tačno da se setim, ali mislim, velika je razlika u ceni. I kad vi platite nešto toliko, vi očekujete kvalitet. Nažalost, prvo kad se uzme, znači ako idete u Lili, probajte, mislim, prvo onu plastiku pod rukom. Ona plastika deluje vrlo nezdravo, ne znam kako da vam objasnim. I dok vi onako, dok cedite onaj proizvod, nekako se sve savija, mislim, uopšte mi se ne dopada. Sam proizvod prvo ne može se utrlja u telo, ostaje onako belo, pa onda posle tuširanja uveče mora da stojim recimo nekih pola sata, sat, pre nego što odem u krevet, ne mogu tako namazana da umažem posteljinu. Pa jer mene to strašno nervira, onda ja sledeće jutro odmah moram sve da menjam i to me poprilično nervira. Sam proizvod nije mi negovao kožu kako treba i mogu vam reći da sam bila poprilično očajna tim proizvodom i to je proizvod koji nema šanse više ikada kupim. Eto, i razočarala sam se koliko sam oduševljena Garnier linijom organskom, toliko sam, da kažem, razočarana, jer sam od Nivea očekivala, naravno, ja sam probala samo jedan proizvod i meni nije odgovarao, znači to ne mora da znači da neće odgovarati vama. Ja taj proizvod više nikad ne bi kupila, nisam probala ni jedan drugi iz organske linije Nivea, jer ja u principu Nivea proizvode sam uvek volela i mislim da su ok u principu. Ne volim da koristim stvari koje nisu organskog porekla, ali to je čisto moj izbor. Ali što se tiče kvaliteta same kozmetike i što se tiče toga što vama Niveini proizvodi rade kao preparati za negu tela, lica i kose, ja ne mogu da vam kažem ništa ružno. Znači, ako se sećate onog plavog mleka za telo koje su oni izbacili pre 20-30 godina, više ne znam nikad, ja recimo, to mi se mnogo više dopada nego ovo sad. Ovo sad, ja mislim da jedino, prvo što je preskupo, drugo što je ambalaža katastrofalna, treće što sam proizvod za moj ukus nije, i prosto ja sam taj proizvod potrošila, ali je nešto što više nikad u životu ne bi kupila i od svih ovih proizvoda koje vam pokazujem, to je jedini u koji sam ja onako 100% razočarana. E, da, zaboravila sam, moram da donesem njihova za lice maska. Idem da donesem i to je među potrošenim proizvodima, to je nešto što preporučujem 100%. Evo ga. Znači, nije potrošen skroz do kraja, ali mu sad u decembru ističe rok. Ova je maska za lice, isto doktora Stojiljkovića. Znači, njegove preparate ja vam od srca preporučujem. Prvo što su pristojne cene, drugo, mislim, znate kako, vi date nešto malo, ja ne znam da li ovo košta 300 dinara, tako nešto. Znači, vi date nešto malo novca za koji dobijete kvalitetan proizvod, kvalitetnu ambalažu i nešto što vam zaista neguje kožu.
I ovo je preparat koji maska za lice koji svima, svima vama preporučujem. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ja opet pravim pauzu, kao što vidite, u dečijoj sam sobi. Mi smo ušli u završnu fazu radova gore na spratu, tako da mene poprilično stresira sve to što se događa oko mene i zbog toga sam se onako malo ulenjila. Ali moram da vam kažem da me Marina, koja me prati iz Minhena, opomenula i rekla da neće da mi siđe s leđa dok se ne vratim onako u full time YouTube-u. I evo sad vam obećavam da ću biti mnogo ažurnija. Ja još uvek nisam okitila kuću, iako ovdje, mislim, navikli ste sa mnom, ste već dugo na YouTube-u, ja to obično radim 1. decembra, međutim, ove godine, kažem, na sred kuće su mi sad etisoni koji treba se prenesu gore i onako, moj OCD je svaki dan na crti izazova. Ja jedva čekam da privodimo kraju, ali to, znate, oni što kaže u Svetom pismu, što piše najtamnije pred cvitanje, i ja jedva čekam da se to završi. Eto, obećavam, Marina, obećavam ti da ću biti mnogo ažurnija, a ono što ću da vam kažem, bez obzira na radove, na povećan obim posla koji ja uvijek imam u decembru, moram da vam kažem da nisam batalila ni vežbe, ni za lice, ni za telo, da vredno radim na tome. Nećete mi zameriti, herpes mi je izašao i to me malo nerviralo, zbog toga nisam htjela isto par dana da snimim video, ali to će sad traje sljedećih 10 dana, kod mene to tako ide. Marko i ja smo bili na jednom putu isto u Bordeauxu, na poslovnom putu, i sve se nekako skockalo da, mislim, mogla sam ja tamo da upalim kameru i da snimim u hotelu video, nikome nije sprečavao, nego prosto sam se ja malo ulenjila. Evo, obećavam vam, obećala sam Marini, sad obećavam i vama, bit ću mnogo ažurnija. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Pišite mi ukoliko ste neki od ovih proizvoda probali i ako može da nam neko od vas da preporuči svima nama koji smo na ovom kanalu, mislim i ja sa ove strane i vi sa one strane, da nam preporučite neki proizvod koji je vas, što kažu, ostavio bez daha u 2021. Ja vam želim svako dobro, želim vam da uživate u svakom trenutku, želim vam da sve ove izazove sa kojima se svi suočavamo, da budete, pre svega vam želim da budete mudri, želim vam da budete bez straha, da pazite na svoje zdravlje, da pazite na svoje ukućane, da živite život bez obzira koliko smo sada ograničeni, da živite život pre svega bez straha i agresije, a sve ostalo će doći na svoje mesto. Puno vas pozdravljam i ljubim. Au revoir! I naravno, budite mi lepi, negovani, a pre svega zdravi. Ćao!